Pozdrav Gari, Otoner ponovo sa vama u novoj epizodi. Društvo, kao što ste videli, nedelja je prošla, čestovi su spremni za otvaranje, tako da sam ovo odvojio da vidimo šta smo dobili ove nedelje. Dakle, ja igram trenutno sa dva karaktera na Kazaku, na Hordi, sa Mind Priestom i sa Altom Death Knightom. Znači, imamo Priesta i Death Knighta. Na svom Mind karakteru, na Priestu, sam uradio 12-icu ključ, a na svom autu sam uradio, tj. Na Death Knightu sam uradio osmicu. E sad, da vidimo što smo dobili, odnosno ono najsveće ću ostaviti za kraja, to je 12 plus. Sajmo prvo da uđemo dakle na Death Knighta. Generalno, ova nedelja nije bio nešto pretjerano teška, što se tiče healera, pošto sam ja eto kao main u tom delu. Vi sam se switchao iz Pekka, iz Holija u Discipline, jer nekako disco mi, šta znam, malo bolje leži. Zapravo, Holy je bio mnogo, ima sirovi dobar heal, ali nekako mi je bio teško da izađem na kraj sa velikim DPS-ovima, koji zapravo koji nisu velike DPS-ove pravili, i onda kada dođe mass damage na partiju, mnogo teško se povezujem sa njima, dolazim do gubitka mane i ono, jednostavno, eto, mislim da će Holy biti bolja opcija, ali svako nije bio bolja opcija, onda se switchao u disco. I mogu vam reći da kada sam se pretvorio, to jest da sam promijenio specu disco, mnogo je bolje. Ok, sada ovdje imamo osmicu, da vidimo, čisto da potvrdimo da li je osmica, MTK Stone, osmica, jeste, uradio sam Sajđo Boraus. Pa hajde da vidimo šta smo to dobili na Death Knighter. Ok, možemo da ga otvorimo i idemo. Generalno šta bi mi najviše trebalo, stvarno ne znam, ali ću da vidimo šta igrica, da, to je ok, 200 tijedan rizid i dobio sam šta u trinket. O, Trinket 400, ovo je dobro, kakav upgrade. Trinketi weaponi su obično najteži za pronalaženje, ali ovo je, wow, ovo je znači ruda zlata. Dobili smo free hold sedmicu, odlično za guranje ključeva. Ok, znači evo prebacujemo, dakle, menjamo ga za 365 i sad smo 389 itemova, znači ekstra. Mogu da kažem da sam jako zadovoljno, što se tiče auta. Sada hajde da vidimo šta smo dobili na Priesta. Demično, nadam se da je Priest ok. Na ovo je moj novi transmog, koji ga niste primetili. Nekako, kada sam pravio Priesta, napravio sam ga iz razloga zato što ga nisam stvarno jako dugo igrao, a uželio sam se da ga eto igram, nisam ga igrao od Burning Crusade-a. I ono čekaj, jesam joj uključio snimanje? Da, jesam. Koliko sam se puta tako ispavio, uključim snimanje, tako ispričam ono jedno drugo, pošto snimam telefonskom kamerom, pošto generalno nemam dobru kameru, dobre kamere za snimanje, ostalo su devinuš mi jako skupite. Ok, da, dođemo sad ovako, tu smo, da vidimo gdje mi je, da li mi je u specialization discipline i da vidimo, znači tu smo dakle uradili MTK Stone 12-ica, The Mother Lord. Dobio sam i bio 13-icu, ali nisam uspio da je odradim, već je bilo malo kasno, to je bilo čini se juče, da, pre reseta. Ok, društvo, hajde da vidimo šta će da vidimo. Idemo, da vidimo šta će da se dobije ove nedelje. Generalno, ovdje meni je bio potreban offhand i trinket, najviše, i ja sam dobio ring. Demično mogu da kažem da stacovi su odlični, i demično jeste upgrade, definitivno jeste upgrade. Dobio sam i neka 46, je tako? Da, jeste. Samo ovo zabagovao. Nije. 3098. Ok, dobro. Znači, dobio sam ring 410. Zamijenit ćemo ga ovim. You cannot. Nema šanse. Ma daj. Dobio sam dva potpuno ista itema. Ja ne mogu da verujem. Ovoj ring sam dobio prethodnog dana, znači to jeste mi se da juče, i dobijem ga sad u chestu. Daj, molim te, i Blizzard ovo naziva balansom. Ja stvarno znam šta kažem. Znači, wow. Da, kada su sklonili vendore, zapravo napomenuli su da će ovaj RGN sistem mnogo bolje balansirati naše statsove, naše iteme koje ćemo da dobijamo, mi dobijamo duple iteme. Ovo, brate, ovo mi stvarno nije trebalo. Znači, bukvalno sam džabe igrao, oni trudili su kovene, da li dok, manje više.
dobit ćemo ga na Disenchantu. Dobili smo to da gori 11-icu koju možemo da popnemo na 13, eventualno ako budemo uspjeli da pređemo na 14. Pa dobro, što se tiče samog Liquia, na Death Knightu sam, da kažem, prezadovoljan, na samom pristu uopšte nisam. Ali bože moj, šta da se radi. Ne može svaka nedelja da bude uspešna nedelja. Ok, društvo, to je to što se tiče ove nedelje. A čekajte dakle sledeću nedelju da vidimo šta ćemo da dobijemo u sledećim chestovima. Ja se sada ovde odjavljujem i pre nego što budem odjavio, napomenut ću da trenutno radim na jednom videu gde sam dobio već nekoliko poruka i u komentarima i ovako su mi ljudi pisali nešto malo o addonima da objasnim kako funkcionuju, šta su i da generalno jeste možda malo problem za svaku ekspanziju kako da se postave. Pričamo o privatnim serverima, a druga situacija jeste kako najbolje se povezati na retailu. Neka to ostane za sledeći put, društvo do sledećeg viđenja i sledećeg kanala, budite mi dobro i pozdrav vas. Pozdrav!